Prekidamo ovoj temi, razgovaramo i sa Borislavom Stefanovićem, bivšim šefom pregovaračkog tima za Kosovo. Gospodine Stefanoviću, dobar dan. Dobar dan. Šta će javnost Mala ispravka, Borko Stefanović. Borko. Izvinjavam se. Šta će javnost čuti u obraćanju predsednika Vučića u septembru na Kosovu? Čuli smo da predsednik označava taj razgovor, taj govor, obraćanje Srbima na Kosovu kao najvažnije u životu. Pa dobro, ja mislim da predsednik Vučić želi da ima onako jedan Miloševićev trenutak. Dakle, da i on kaže na svoj način, niko neće da vas bije. Čak možda se malo i poklapaju neki datumi, što je vrlo zanimljivo sa onim govorom u Kosovu polju, Slobodana Miloševića. Međutim, znamo svi šta se sa Srbima, ali i Albancima dešavalo nakon svakog od tih istorijskih govora, tako da ja nisam siguran da će taj Vučićev dugo sad iščekivani govor, evo sad već cela nacija trepti u iščekivanju šta će on to da kaže, ne verujem da će bilo šta ni konkretno, ni novo da im kaže, niti mislim da će nakon tog govora bilo ko od njih osetiti nešto bolje u svom životu. I ponukan iskustvom višedecenijskim sa svim našim političkim elitama vezano za Kosovo i Metohiju, verovatno svi mogu da očekuju da im bude gore nego sada. Tako da, zaista ne treba nešto mnogo očekivati, sem da će predsednik Vučić verovatno reći realnost je teška, surova, moramo nešto promeniti, ne možemo živeti u moru Albanaca, mi moramo neki... Onako čini mi se da će oprezno da igra oko ideje razgraničenja, koja je nedefinisana, koja je opasna, koja je na stranu to da stavim sada, možda to i nije toliko njemu važno, znam da mu nije važno i verovatno mu je sitnica, po znacima navoda, protivustavna, koja je protiv jedini važeće rezolucije 1244. Gospodine Stefanoviću, šta je ideja razgraničenja o kojem vi pričate? Ne znam da li me čujete. Šta je razgraničenje o kojem pričamo sada ovdje? Kada kažete protivustavno, na šta mislite? Na kakvo razgraničenje? Pa zavisi koga pitate. Pa vas pitan kako... Zavisi koga pitate. Ako pitate našu političku režim, dakle režim Aleksandra Vučića, oni će vam reći, vidjet ćemo, ništa još ne znamo, dogovaraju se u mraku, nikom ne saopštavaju bilo kakav detalj, što je apsolutno nečuveno i neprihvatljivo i nezabeleženo u modernoj istoriji, u stanju anestezirane nacije potpuno. Dakle, pripremaju se da urade nešto što gledano, formalno, pravno, jeste protivustavno, apsolutno nehaju za to, spremaju se da naprave neki referendum koji je, ako se održi, bit će u potpuno neregularnim uslovima, sa zarobljenim medijima, bez mogućnosti da građani čuju šta su moguća rešenja, šta su opcije, a razgraničenje, ako pitate u Prištini, ako čitate njihovu štampu ili ako slušate Hašima Tačija, to znači da Srbija njima da, pod znacima navoda, Preševo, Bujanovac, a možda i Medveđu, a da takozvano Kosovo ne da Srbiji ništa. Dakle, vrlo interesantno, ja sam u Koha Editore čitao jedan tekst nedavno koji kaže mi ćemo da dobijemo Preševo i Bujanovac, a možda ćemo morati da damo Leposavić sa Leškom. A Lešak nije opština, za gledalce koji ne znaju, to je mesna zajednica u opštini Leposavić. Znači, kao to je dva za dva. I mislim da se tu krije veliki problem, da nema nikakvog rešenja, niti nagovešta, bilo kakve garancije za Srbe južno od Ibra, šta će se s njima desiti, šta će biti s crkvama, manastirima. Kakve su to garancije? Koja je to odlazeća Evropska komisija sa gospođom Mogherini, kojima je samo važno da preko kolena ovo reše, da steknu neke lovorike. Ko su ti ljudi da bilo kome daju bilo kakve garancije? Zašto bi Mile Dodik ili neko u Republici Srpskoj slušao njihove garancije i da li bi to moglo da... Da li bi to, samo da završim rečenicu, dozvolite, da li bi to moglo da sačuva Bosnu i Hercegovinu u ovim granicama i kako oni misle to da kažu ljudima, e, vi ne možete, a ovi mogu. Dakle, ovo je potpuni kolaps multietničnosti kao principa evropske politike. I to je tačno što Borka Pavićević kaže, samo što to niko još nije javnosti javio, ono malom delu kome je to bitno. Pričate o korekciji granica kao opasnom rešenju, međutim vidimo stižu neka, ajde da kažemo, saglasnost stiže iz Sjedinjenih Američkih Država. Čuli smo savjetnika predsjednika Trumpa, Johna Boltona, koji danas kaže da ne isključuje mogućnost korekcije granica ukoliko se dve strane dogovore o tome. Kaže Evropska unija ne bi trebala da bude prepreka u tom dogovoru. Čuli smo gospodina Wolfganga Petrića, koji takođe zagovara da se pitanje, kosovsko pitanje reši što pre, da to bude zatvoreno poslednje otvoreno pitanje na Balkanu i da se konačno završe svi ti sporovi koji su nastali iz ratova u bivšoj Jugoslaviji. Kako to komentarišete?
Samo smrt je konačna. Pa komentarišem, da, to što Borka Pavićević sad samo kaže. Samo smrt je konačna. Samo smrt je konačna. Tako da, mislim, to jeste malo, da kažem, mračna rečenica, ali je tačna. Mislim, u principu, gospodin Bolton je, kako kažem, subjekt jednog ozbiljnog radikalnog zaokreta u američkoj spoljnoj politici, koji još nije video svetlost dana. Dakle, mi još čekamo da vidimo šta će to, što se tiče Balkana, biti dramatično ili bar malo drugačije u odnosu na naše nerešene odnose. Nije mi jasno kako misle da reše i kako će zaustaviti predsednika Vučića i naprednjake da sutra ponude Kanjižu i Sentu Mađarskoj, zato što je to dobro da neka firma bliska Viktoru Orbanu može da prodaje, ne znam, veštačko đubrivo, na primer. Ili šta ćemo, kako ćemo da sprečimo Makedoniju da ostane cela, a kako misle da kažu, ponavljam, Miletu Dodi, koje ovo sve važi, ali za tebe ne važi. Dakle, vrlo opasna teza, vrlo zapaljiva stvar. Niko u vlasti Srbije, niti čini mi se Kosova, nema mandat da ovakve stvari radi i mislim da je to igranje sa vatrom, nešto što se radi van očiju javnosti. Ima jedan dodatni element, a to malo ste spominjali, pitanje demokratičnosti i pitanje demokratije. Ja moram da kažem da zaista se plašim da ova vlast sadašnja u Srbiji, ako postigne dogovor o razgraničenju, koji će oni naravno verovatno predstaviti kao ogromnu pobedu, kao rešavanje vekovnog sukoba, a daleko od toga da će bilo šta biti vekovno rešeno, i onda imamo problem da mi imamo čoveka u Srbiji koji će na diktatorski način da vlada minimum još 20 godina, zato što će od iste te Evrope i Vašingtona dobiti carte blanche da radi apsolutno šta hoće. A šta predlaže, a šta zagovara Savez za Srbiju? Neće više Levica, nikome biti važno. Levica Srbije je deo Saveza za Srbiju. Čuli smo onih 30 tačaka koji predlažete, vaš program. Jedna od tih tačaka, odnosno dve, se odnose i na Kosovo. Kažete, nastavak dijaloga bez vremenskih ograničenja. Da li je to rešenje? Da li možemo da funkcionišemo i da idemo ka Evropi kao zemlja bez granica, na primjer? Naravno da ne možemo, ali isto tako moramo glasno, jasno i realno reći građanima Srbije da u ovom trenutku Evropska unija apsolutno i ne pada na pamet da primi bilo koga sa Zapadnog Balkana u svoje članstvo. I to je rekao predsjednik Macron i to su rekli ljudi, kao što je meni rekao jedan zapadni diplomata, samo vi ispunjavajte uslove, mi vas i onako nećemo primiti. Dakle, u toj situaciji, kad ta perspektiva realno ne postoji, ne treba je se odreći, po mom ličnom mišljenju, zato što to radimo zbog sebe i zato što to radimo zbog sobstvenog boljitka i naših reformi, a ne zbog neke birokratije, odlazeće birokratije u Briselu, koja se plaši jer zna da će doći drugačiji ljudi koji će imati potpuno drugačiji pogled i na Evropsku uniju i na pridruživanje tom klubu. Pravo da vam kažem, mi da uđemo da bi bili deo zonske lige, ne opštinske, nego međuopštinske, seoske lige Evropske unije, mislim da je apsolutno poniženje. Ne vidim zašto bi to nama bio sada neki sjajni dvorac na brdu kojem težimo kada ljudi nas prosto neće. Nego dajte da nastavimo dijalog, da uradimo sve što možemo za život tih ljudi, da sačuvamo svako svoj pogled na status, da niko mi do sada nije objasnio zašto bi priznanje nezavisnosti Kosova ili još gora ona ideja o tome da Kosovo dobije stolicu Jedinih nacija donela neki boljitak. Evo sad je i za kosovske Albance. Evo sad je gospodin Petrić malo pre rekao, bez tog rešenja neće biti iskorenjena korupcija, neće biti napredak u ekonomiji, a šta ih je do sad sprečavalo? I kako bi taj akt priznanja nezavisnosti ili davanja stolicu Jedinim nacijama ili razgraničenja doneo to da ima manje kriminala na Kosovu i Metohiji ili ostatku Srbije, da ima manje kriminalaca koji odlično sarađuju, da ima manje autokrata, da ima manje raznih secikesa koji su od ove zemlje napravili kasarnu, zatvorili medije za drugačije mišljenje. Dakle, kako sa onek mi objasne gde je taj dokument, gde će to da piše da Vučić sutra kaže, evo, ja ću sada biti dobar i neću apsolutno ništa raditi. Dakle, ovo jeste pitanje demokratije, jeste pitanje naših odnosa. Hvala vam što ste se uključili u dan uživo. Mi nastavljamo razgovor. Hvala i vama puno.